Prezadovoljna sam. Od kad sam u Spartaku ove 2 godine, osvojila sam 2 puta kup i ligu. Plasirala sam se u Ligu šampiona 32 najbolje ekipe. Odigrala dobre kvalifikacije u Osijeku. Prelepe 2 utakmice u Ligi šampiona. Proglašena za najperspektivniju igračicu 2014. Pozvana za A selekciju, što je onako nešto jako lepo za mene i igram za kadetsku i omladinsku reprezentaciju. Pa, htela bih da napredujem, naravno još fizički. Tu naravno tehnika, naravno može sve da se još nadogradi. Tek imam 16, sad ću 17 godina, još ima rada preda mnom, tako da fizički bih htela još da napredujem. Pa, 2015. godinu bi nekako istakla kad sam bila proglašena za najperspektivniju igračicu, Liga šampiona i naravno što sam osvojila kup i ligu. Mnogo mi je pomogao. Za ove 2 godine sam psihički napredovala, što je najbitnije, a naravno i fizički. Mnoge stvari sam naučila ovde od kad sam u Spartaku. Ipak živim 2 godine sama, naučila sam mnogo toga. Nemam roditelje pored sebe tu, naravno oni su uvek pored mene da me podrže, ali nisu pored mene fizički. I prema tome napredovala sam i Spartak se trudi da medijski nas prikaže i tim medijskim prikazivanjem naravno i ja i sve naravno druge igračice su poštovanije, ljudi nas prepoznaju na ulicama, čestitaju nam na pobedama Liga šampiona i sve ono što smo ostvarile. Pa za 5 godina sve vidim negde na polju. To mi je neka životna želja i cilj i želim da uspem u svojoj karijeri. Imam visoke ciljeve. Naravno da igram u nekim najboljim ekipama Evrope. Stvarno bi to želala i ako mogu se nametnem i među boljim igračicama. Da gaze napred, da nikad ne odustaju, da razmišljaju u svom cilju, da ono što su zacrtale u svojoj glavi, da to pokuša da ostvare, da nikad ne spuštaju glavu, nego uvek da budu na visini, da daju svoj maksimum i da će se sve isplatiti na kraju.